Wenn du drei Kotzen hast, dann kannst du gar nicht mehr so Vas i od Vladana Vasića već dve godine da se reši pitanje zločina guranja nestanka reka ovde u Ceju. Znate šta se dešava ovde s našim rekama, svuda po Srbiji? Znate vi to? Znam, da. Kad će to da se reši? Neće da se reši. Pa normalno, ja imam još da kažem. Imam još da kažem. To je rakit, ima dva rešenja. Da, evo sad Pirot i... Super. Kako nam ide? Hvala. Su ljudi zadovoljni? Pitaju, traže nešto više informacija? Pa sve ima u informatoru. Dobro. Da, jeste. Treba samo da vidimo sada da li su ovi investitori koji su zainteresovani, da li su ozbiljni. To je najbolji, jer uglavnom svojom svi radnici 8 godina su po velikom problemu. Jer ima poverenje, ima to sve kod država. Pa dobro, davali smo, pomagali. Nemam reći, prosto, da li je nekome tako... Davali pare za sirovine, mislim... I sad su stigle pare i nekome 100 milioni, sve znamo. Ali ipak tražimo ovaj investitor. Ja sam bilo... Pa jeste, vi znate da ima sad tu jedan investitor koji je kako... To je ovaj, da? Tu smo smestili biblioteku, imamo još neke ideje šta raditi sa tim. Aha. Otkupili smo. To je taj, tada ko će napiče u narodnu potrošku u obradu Cvjeta Zuzorić, ali ovaj jedan od prvog do šestih. Ovo nam je Čačka koji nam je ostao nerenoviran. Da. Kako nam ide? Dobro. Kako nam ide? Smo dobri? Da, svaki čast. Hvala vam za vreme, za trud, za energiju. Jako nam je važno to što vi dajete. Hvala vam, drago mi da smo se uključili. To je 1. maj i podneo sam nekog vas da se sastavim da se vidimo i ove tri strana što su solidarnost 2005. Znači, ranije je odnao se upojeno fond stranke solidarnosti. I putem tog fonda su dobili neki stranovi dalje, davali su, recimo oni davali svojim voljima. Tačno je vlasio, da što bi kojom vlasio da je sada da je tačno. Mi smo nekoliko strana stekli tako i od ovog.